Evo, sada smo završili sastanak sa predstavnicima jugoistoka Niš, gde je dogovoreno sledeće, da se do novembra meseca promene 1000 stubova, da se uradi rekonstrukcija i obnova trafostanica i mi smo tu spremni kao ljudi da pomognemo i u radnoj snazi i u mehanizaciji i u onome sve što je ingerencija lokalne samouprave, a sve to želimo da radimo zbog naših građana, da svi budemo isti i oni koji žive u našim selima i oni što živimo u Svrljigu, jer želimo da izjednačimo svuda iste živote. Hvala još jednom Jugoistoku što je tu sa nama i to zajedno želimo da radimo u narednom periodu i dogovorno je da ovakvi sastanci budu najmanje jednom mesečno ovde kod nas u opštini i da se prati realizacija dogovornog projekta u narednom periodu.